U emisiji Puls Srbije Saška Karan je potvrdila navode da je ponudila starateljstvo Miljani Kulić. Tačno je, kontaktirala sam socijalnu službu u Nišu, jer mi je jako žao Miljane. Svi znamo da je takva kakva jeste, ali žao mi je što porodica iskorišćava. To ne bi trebalo da se radi. Ja sam se ponudila da joj pomognem. Međutim, vidjet ćemo šta će biti. Samo mi nije jasno kako budala nađe budalu. Našla je onu bebicu koja je ortodoksna budala. Ne mogu da shvatim da neko vodi tuđe dete u obdanište, a ima svojih dvoje dece. Rekla je vidno besna Saška Karan. Dragana Mitar se nadovezala i također se negativno izjasnila o bebici. Mislim da ta bebica želja neke slave medija. On glumi žrtvu, kao neko kučence, kao da nema neki svoj život. Ne znam ko hoće taj profil koji je. Najblaže rečeno veoma specifičan, rekla je Dragana. Saška je potom iznala ekskluzivnu informaciju koja je šokirala voditelja Ivana Gajića i Draganu Mitar. Miljana je išla na neku operaciju i ugradila balon da bi smršala. Kada se desilo to sa bolnicom, njoj su izvadili taj balon. Vidjeli smo da od mršavljenja nema ništa. Sada je u zadruzi, ona u apartmanu gdje se ne smije ući. A znaš zašto? Pa zato da se ne bi vidjelo koliko Miljana ždere slanine i pije piva i vina i jede čvaraka i brdo hrane. Ti se smiješ, a vidiš valjda kolika je ona, obratila se Saška voditelju. Dragana se ubacila i rekla da mršavljenje ne može biti bez adekvatnog režima ishrane. Ako se već operišeš, moraš i neki režim ishrane da poštuješ. Ne može to tako naglo. Oslabila je Miljana, ali sa živcima, prokomentarisala je Saška Karan.